Pa, mislim da to prihvatamo svaki dan. Mislim da to je lep proces gde mi s klijentima konstantno prolazimo te neke checkpointe, šta treba da se radi, šta treba jedan brend da ima. I meni je drago što u agenciji neko se baš bavimo time, nije nam to kao side projekat, kao dizajn, uradili smo i TVC i sve, pa sad kao aj sad ćemo dizajn na brzaka, stavit ćemo šlajfnu, proizvod, šta god, već se vrlo vodi računa o tome. A mislim da su čak i društvene mreže dosta doprinele tome da ljudi, u stvari, bombardovani smo grafičkim dizajnom i dizajnom uopšte konstantno. Onda imamo na šta se referišemo, da nam ljudi pokažu ovo nam se sviđa, ajmo nešto ovako, što je dobra stvar. A loša stvar može bude što se onda možda i previše referišemo na te neke zapadnjačke trendove, ne bavimo se mnogo našim tržištem, već kao ovi su strava uradili, ajde uradimo nešto tako. Tako da ima to neke dve stvari, a mi se trudimo držimo to neki balans, da uvek i gledamo ciljnu grupu i klijenta i da mi budemo zadovoljni sa dizajnom. Pa, radimo u agenciji, znaš, kao ne mora to uvijek da bude taj dizajn koji treba razmišljati, nekad baš treba da bude nešto u glavu, da ti bude jasno, novi je proizvod, to radi i takva je grupa koja treba da pročita to i da joj bude jasno. A sad što se tiče za nekih kao na drugu, treću loptu dizajna, to je možda za neke kulturne manifestacije, kulturne događaje, kulturne organizacije, pozorišta, šta znam, na primjer majice kad se rade ili taj neki merch branding. To je neko fino da ima neku priču za sebe, jer ti to nosiš, stojiš iza toga što nosiš, neko hoćeš da kažeš zašto stojiš i šta to sve znači, ti si neka kao hodajuća reklama, da kažem, za to. I to je neki taj fashion, streetwear, mislim, to najbolje radi. A kod nas, lepo je kad ima to kao, malo promisliš, pa pogledaš, pa da li te je taklo ili nije, ali mislim da je isto važno da nekad treba da udari baš u glavu, da bude jasno na keca. Pa nekako ja to volim da poredim sa nekom drugom branšom, to je s nekom drugom industrijom. Naprimjer, sportist, mislim ako je dobar sportista, on je neko konstantan i to znaš. Znači da li davao 20 poena ili 10 poena, ima svojih, ne znam, 5 skokova, 2 ukradene, ti znaš šta od njega očekuješ. I mislim da isto tako može i sa brendovima da se gleda, brend mora bude konstantan u svojoj komunikaciji, u art direkciji, fotografije, boje, fonta, šta god, ali nekako da se zna da je to taj brend i da stalno potencira tim nekim svojim postulatima šta treba da se pokaže, a šta ne. Tako da, eto, možda je to neki primer. Sad, znaš, i ono što je možda problematično, što mi od kampanje do kampanje menjamo malo i dizajn i art direkciju, što je cool jer je kao dinamično, ali neko moramo da imamo te neke standardne stvari, neke, da kažem, guidelines-e koji, i ako se prekrše, vrlo se zna dokle mogu da se krše, da bi brand bio konstantan i da bi potrošač znao u šta gleda i šta kupuje.